Da li ste čuli za najavu da će doći do ukidanja pomeranja zimskog i letnjeg vremena? Čuo sam da ima ideje u Evropi, to je najlepše što će se dogoditi nama, jer to pomeranje stvara velike probleme i radnom čovjeku i ovim koji nisu u radnom odnosu. Što se tiče pomeranja sata, ja predlažem da se uopšte ne vrši pomeranje. Evo, najavljeno je da sad kad pređemo na zimsko vreme, tako ostaje. Neka, i to je u stvari pozitivno, ta odluka, i ja je pozdravljam, neka ostane tako kako je, i onda onako kako smo ranije živjeli sa bez pomeranja, i sada, i to nam je čak i bolje, ušteda i vremena i pažnje, i naravno, eto, pozitivna je to ideja. Mislim, ako misle Evropa i sve da je to dobro, onda misli i Srbija tako. Srbija se priključio tome. I već se priključila, ja koliko ja znam. Jesmo čuli, ali najbolje da se više ne menja. Da ostane, kad se sad u oktobru prebaci, da ostane tako stalno. Šta reći, recimo, za radno vreme pijaca? To i na pijacu dođe sve jedno kad svane. Ne možeš čekati. Vi podržavate? Podržavamo ovo da ostane. Sad kad se pomeri, da se više ne menja. Da. Tako bi najbolje bilo, da ne mislimo više o navijanju satova. Ja kažem da treba da ostane nepromenljivo vreme stalno. E tako, ko što čitava Evropa kaže, da treba da ne treba više da se menja